Evo nas u Toyoti, gde iz godine u godinu beleže sve veći rast prodaje na domaćem tržištu. Pa da rezimiramo godinu, da se vratimo na početak i na sajam automobila. Vi ste ovde prikazali neke novitete, da kažemo, totalnu revoluciju u automobilima. Ova godina je stvarno bila značajna za nas. Lansirali smo dosta novih modela, počevši od nove generacije Priusa, novog Hiluxa, nove Corolle i evo godinu završavamo sa jednim potpuno novim Toyota modelom, Toyotom CHR, koji donosi jedan sasvim novi predznak uopšte Toyotinom nastupu u automobilskoj industriji. I moram da kažem da je godina bila stvarno dobra, ali sledeća će, nadamo se, biti još bolja, baš zbog toga što imamo ovakav proizvod koji će stvarno doprineti da Toyota dobije jedan puno bolji imidž. Toyota vodi računa o novim tehnologijama, pa ste na ovogodišnjem sajmu automobila prikazali jedan pravi industrijski hit. Tako je. Ako se vratimo na taj sajam, stvarno smo na njega ponosni zbog toga što smo imali jedinstvenu priliku da izložimo Toyota Mirai, prvi serijski proizveden automobil na gorivne ćelije. Taj automobil predstavlja revoluciju uopšte u pravcu automobilske industrije, iako je još uvek Toyota u tom projektu usamljena. Mi se nadamo da će to biti jedan od mogućih pravaca razvoja automobilske industrije. Mirai se polako prodaje širom Evrope. Naravno, on zahteva sasvim drugačiju mrežu snabdevanja nego što je sadašnja za automobile na fosilna goriva. Tako je, ali mi u svakom slučaju i dalje nastojimo da u sve naše modele uvedemo hibridni pogon, pa smo tako ove godine, što sam na početku zaboravila da kažem, i u RAV4 uveli hibridni pogon, i ono što je bitno, naš novi Toyota CHR takođe ima hibridni pogon. Što se Toyota u Srbiji tiče, nama i dalje okosnicu prodaje, 1/3 prodaje čini Toyota Corolla. Ono što je jako bitno kazati, ona ove godine slavi 50 godina i to je jedan kultni model koji je najprodavaniji uopšte automobil u svetu svih vremena, tako da mi dalje najveće nade polažemo u Toyota Corollu. Naravno, svi ostali modeli su bili jednako traženi, naši terenci, pre svega Toyota je poznata kao brend koji ima odličnu ponudu terenskih vozila, tako da smo sad za prednovogodišnji ovaj period i jedan deo posle novogodišnjih praznika spremili jednu novogodišnju akciju sa popustima za Toyotine terence, Land Cruiser, Hilux i RAV4. Kada smo kod Toyotinih terenaca, kako su vaša očekivanja od novog CHR-a? CHR ima, kao što si rekao, ima takođe i 4x4 pogon u benzinskom motoru. Ono što se dešava, evo pred samo lansiranje, auto je stigao i prodaja je počela. Još nismo počeli da ga promovišemo na pravi način, ali on se već uveliko traži, uveliko je primećen. I ono što mi očekujemo, mi smo u stvari veoma racionalno planirali, ali oni naši planovi će verovatno biti prevaziđeni sa tražnjom koja se sad već pojavljuje i kod nas, a i širom Evrope. Tako da u sledećoj godini očekujemo jako dobre rezultate za prodaju CHR-a. Sve u svemu jedna dobra godina za Toyotu. Šta nas očekuje u naredne godini? Spremili se neki noviteti? Pa to još uvek ne mogu da vam kažem najtačnije, ali ono što će svakako sledeće godine biti naš fokus jeste Toyota CHR, jesu uvođenje sigurnosnih sistema, Toyota Safety Sense su sve naše modele, jeste jedan redizajn Yarisa koji isto dolazi na red, tako da će biti jako puno noviteta i u sledećoj godini. Svim gledaocima emisije ABS, svim Toyota vozačima, a i onima koji žele to da postanu, želimo sjajnu 2017. godinu i sve najbolje.